Zaječarci od jutros čiste sneg ispred svojih domova i kažu da u decembru nisu iznenađeni snegom, već količinom koja je u toku noći pala. Ustao sam jutros, vidim, na terasi nisam mogao da otvorim vrata i kad sam pogledao prozor imao sam šta da vidim, 20, koliko je ima, pola metara. Nema, ali tu je. I morao sam. Obaveza, što kažu. Pa prvo sam čistio, pa je prošao kamion, pa ponovo čistim. Tako da ceo dan čekam kad prođe kamion, zatrpa mi ulaz, ja opet čistim. Tako da, znači danas čistimo sneg. Međutim, najmlađi se raduju i uživaju u zimskoj idili. Tako sam bila srećna da sam ja odnazvala drugaricu, onako, i niko nije hteo sem nje. I onda mi sad ovde pravimo sneška i eto tako. Super, idete na sankanje? Ja vozim bord, skijam. A inače da, nas dve idemo na sankanje, grudvamo se i tako. Visina snežnog pokrivača u Zaječaru je 50 cm, a saobraćaj je zbog snega i kroz grad, ali i van grada, usporen. Na terenu je čak 40 ekipa štrabaka koje rade na raščišćavanju puteva i rasturanju rizle i soli, a u pomoć su pritekli i radnici timok održavanja novim mašinama koje je grad nedavno kupio baš za ovakve potrebe. Zbog vremenskih uslova neophodan je dodatan oprez za volanom kao i zimska oprema, a ono što još treba dodati jeste i to da su u Timočkoj krajini svi putni pravci prohodni.